Sorry, ali mi i dalje mislimo da ste savršen par. Mene, Mašo, stvarno to ne zanima. Ja sam već rekla, moja drugarica je u odnosu sa Urošem i nemam šta više da dodajem. Ja sam neko ko je izašao skoro iz odnosa, nikome ne zanima ovde u kući. Do kraja ću biti sama, a ostalo je mesec dana. Stvarno, to mene ne zanima. O dečku ništa loše nemam da kažem i to je to. A je li ima šansa Uroš da te zainteresuje napolju? Ne gledam ga na taj način, zaista. Uroše? Sve se slažem, osim da sam u odnosu, nisam ni u kakvom odnosu, a sve ostalo se slažem s Majom, što je rekla. Otkud to da ti odjednom tako pričaš? Obično si ti pri stavu da se ti njoj dopadaš, da ona tebe merka, da te gleda. Dok sam bio pri tom stavu, pričao sam, dok sam to mislio, pričao sam. I više ne misliš? Dok sam video znake toga, sam pričao kako je bilo. Sad kad ne vidim više, ne pričam ono što ne vidim, ja mislim. Okej. Pitanje za maturu. Samo napred, sama i rokaj. A nemoj, Mašo, brate! Posramila si se, Kaša! A nemoj, brate, mili! A nemoj, Mića! Ma daj, bre! Stani, slušaj, šta je ovo na temu? Šta je ovo? Ma daj, nemoguće! Ma ja, aj kunim ti se, kažem, malo pre sam čula, ja dobila sam informaciju iz spoljnog sveta. Inače, dobila sam informaciju iz spoljnog sveta da Amatorina mafija ima 30.000 pratilaca. To mi je jedna podrška već dugo godina. Nisam znala to, pa evo sad sam se zapitala da li ja ovo što imam, zašto mene nomenuju ljudi kad me narod toliko mrzi. Ali, evo, reći ću ti jednu stvar, da ne postoji pitanje, ne postoji ukućan ovde koji mene može da poljulja. U onome što ja pričam i mislim, nek me puste da budem najgora, a one neka budu rajske duše. Pa evo, oni ti kažu da si najgora. Pa ne mora meni niko da kaže, ja bih to svakako radila. Ja nisam navikla na ta pitanja, tako da... Pitanje za Teodoru. Zašto i dalje daješ povoda, pa ti Nemanja pesme posvećuje? Kako te nije sramota u vezi si? Jo, Mašo, više. Dokle više? Pa jo, dok traje. Ne, to je terza. Kako se zove, evo, sad ću da ispričam tu situaciju. Išla je ona pesma Maskembal od Adila. Ja i Terzo smo pevali jedno drugom ovako bez veze. On je otišao pevaču i rekao da kaže Teodora Delić i onda je ispalo kao da je rekao... Pa jesmo, pevali smo ovako zajedno bez veze ono naše. Ne se ti nije bilo tako. I onda je on otišao da kaže i ovaj je rekao na mikrofon za Teodoru Delić i onda je ispalo kao da je Nemanja, a nije uopšte on dečko. Terza, ti evo, ovde dobacuješ, skičeš, reci mi. Terza je za sve kriv. Jednog dana ćemo raskinuti. To svaljuje na tebe sada, te opet flertove sa njim. Pa ne znam da li su se gledali, ali ja sam otišao kod pevača, ali nisam rekao za nju. Pa znaš da se nismo gledali, jer smo se ja i ti. Pevali smo nešto, da, ja sam rekao za Teodoru Delić, ali da li su to gledalci povezali. A verovatno da jesu, da je tu bilo pogleda, da se to oni... A je poručio Nemanja preko tebe pesmu? Ne, ja sam rekao, ja sam otišao i tražio pevača tu pesmu. Ne možda me gurkati na žurci ovako da gledam u nju, poslije imam probleme s Teodorom i Bebicom, napadaju me ovdje. Nemanja, reci. Ne, ja sam otišao, naručio pesmu, ali naručio sam jer ja volim tu pesmu, kako se zove, na njoj, mislim. A jel si ti rekao za... Svi lažu kolektivno, je. Kako sam ja... A, jeste, jeste bilo, jeste, jeste. On je za nju tu pesmu, da, rekao je da će da naruči. Gačića, jeste? Ne, ja sam naručio pesmu, jer si ja nastop smijem i kao... U svakom slučaju, ja nisam znala da je ovo što je meni posvetio, u svakom slučaju... Dobre, nisam posvetio, boli me bre, kurac za ribu bre. Posvetio sam sam sebi, zato što se nastop smijem, a ima stik... Ja sam sa Serzom pevala tu pesmu i to je to, apsolutno ništa ne pitao. Ja nosim osmi kao stvar. A ja se non-stop smijem zbog toga, to je to. Inače, pozdrav za Adila, on je moj najbolji drug. U kraju, tako da ono, ljubi ga brat. Tačno, tačno. Bebice. Dobro, ima svašta, ali meni je najviše ovaj taj stik. Ti si se fokusirao na taj sa osmehom. Da, ja sam. Bebice. Bože, luda, ozdravite nas. Ja sam to vidio, ja sam to rekao Teodori i u tom trenutku su posveđali oko toga. Zato što nisam budala pravo, to znam. A Terza se smeje jer znam. Vidio sam da su bili zajedno tamo kod muziki i da je to... Tako, on je naručivo, ja sam jednu tu pesmu, on je non stop udavio dečka, znači... Ali ja uopšte nisam videla, uopšte Nemanju nisam videla u tom trenutku, ja se zajebavala sa Terzom i pevala. I pevala pesmu ovako jer volim. A vidi i ona nego se pravi. Da, mene najviše nervira kad mi... Tiše! Za tako nešto, još sam mi rekao što pevaš tu pesmu, kad znam ko je naručio. I ono kao, ne znam ja. A ja vidio sam to šta se dešavalo i zato sam joj rekao... Ja sam rekla odmah da se Terza zajebava, verovatno, i odmah sam... Ja sam ti rekao da to nije Terza. Terza, jesi ti rekao da kaže Teodora Delić? Jesi rekao? Ne, ja sam rekao. Eto, on je rekao. Ali on je naručio pesmu za nju. Nemanja naručio. A šta mi je ovaj kurac koja poručuje pesmu?
Pa nije ona naručila, druže. Nisam ja poručila. Pa ovde ti poručuju pesme, pa viću gazdu danske pesmice, pa ja treba da reagujem. Boli me baš kurac. Jebote, nije trebala pesma. Jel tako? Ja sam bio. Moram dati. Dobro, ajde skloni se ako ćeš da vrištiš. Uraše, samo bez brista, vrištanje. Tako da, ja sam to vidio i rekao sam i to ne pričku. Kada je nastavila prava iznad kuna, dobro, pitanje. Pitanje je manje, što naručuješ pesmu zauzeto i devojčicu? Ne, on kaže da naručuje za sebe jer se pronalazi u sliku. Da naruči mi bilo koju drugu pesmu, kako je bebica mogao da zna da sam ja baš tu pesmu naručio. Ne znam da li je baš to tako. Terza, nemoj tako sad da dobacuješ kako je onda. U svakom slučaju najbitnije je da ja njega nisam ni videla, niti me interesuje, ja sam čula pesmu, ja volim tu pesmu i pevala zajedno sa Terzom. Pa jebi ga sad. Nisam ni čuo. E, pa jebi ga. Dobro, idemo dalje. Pitanje za Ša. Ne, sad će mene da kije. Tiše. Imam intuiciju. Ajde samo da se stišate. Do kada ćeš da trpiš tu hladnjaču i njene manipulacije? Svesna si da se veći lažov od nje nije pojavio. Zašto je štitiš i prikrivaš u svim njenim lažima i predstavljaš sebe najgorem? Ja sam ovaj, kako se zove, u besu i sve to okej, izgovorim, naravno. Ali što se tiče nekih stvari, da hoće da neke stvari, kako ja to da... Jebote, ja ne znam kako... Šta da kažem? Ne znam kako da odgovorim, iskreno. Kako ne znaš kako da odgovorim? Kako da odgovorim? Pokušam nešto tu da vrtim. Pa nemoj da ubijaš, reci iskreno. Nekad... Hoće da nametne to što nekad uradi i što je tako kako jeste i kako kažem da jeste i što je činjenica. Ona pokuša na neki način to da potisne i da stavi u drugi plan. Nekako izvrne, ne znam kako, izvrne mi svaku reč, izvrne mi rečenje, ne znam šta ti kaže. Ti si meni izvrnuo mozak, sad mi ona... Pa znam šta da ti kaže, Maršo, ne znam na ovo pitanje da odgovaram kad ne znam šta ti kaže. Ja sam Hladnjača Jovanović, očigledno, tako taj gledalac. Koje manipuliše? Koje manipuliše, laže, to su reči mog momka, da sam najveći manipulator i lažu, ne znam što sad zbuni, on je to pričao za mene. Ja ne mislim da sam to. To jest, ne mislim, nego ja nisam to. U nekim situacijama znam malo nekako drugačije da kažem i to na svoj način, ali apsolutno svako ima pravo. Sad ću ja da ti kažem. Svako ima pravo da misli kako god želi, kako god hoće. Ja se ne vređam na konstatacije, na pitanja. Svako me doživlja na ovaj ili onaj način, tako da mene je ovo skroz normalno pitanje. Ima to da želi po svaku cenu da bude ispravna u svemu. To je, ja kažem da, to sam i njoj rekao, da ne radi možda svesno, ali na taj način totalno ono ukanališ momka sa kojim si, da bi ti nekako ispala u svemu ono bez greške, bez ičega i stvarno ume da izvrti nekad rečenicu, ume na nešto što jest istina, što je činjenica i što je tako, uvek se naljuti, uvek nekako mi izokrene sve to, ne bi li ja u tom slučaju ispao, eto da kažem, kako da ti objasnim najgori, da u dosta slučajeva ono kako sam pričao, jeste da se potorim svoje leđe, jeste naravno, zato što je to osoba koju volim i naravno da ne želim u nekim situacijama, ma koliko god da sam siguran da je napravila grešku, želim nekako to da uvijem u foliju. Ali i prebasiš sutradan ili u bilo kojoj drugi. Da, u besu, da, umem onda kad se iznerviram, to, mislim, to je mana, to je, ali ono, kad te pukne bes i sve to, ono nekako što držiš u sebi, bolje možda u trenutku da kažeš nego u tom trenutku ili njoj da saopštim, ne mislim apsolutno da je najveći manipulator i lažov, da ume da petlja, da ume da izvrne, da želi po svaku cenu da ispadne ispravno u svemu, želi, i to je istina. Jel te manipuliše stvarno tako kako govoriš u besu? Pa ne manipuliše, ali to kad kaže manipuliše, to hoće pred svima da predstavi to nešto kao da je, znaš, u tom slučaju da ispadne skroz čisto u svemu. Dobro, to si već rekao, ali da li tebe čoveka od 44 godine može ona da izmanipuliše? Pa ne može sa mnom niko da manipuliše, ja mogu da dozvolim ili da ne dozvolim u odnosu šta dozvoljavam ili ono, znaš, ja sam takav da ono imam prag tolerancije ozbiljno dugo. Kako zove, ne može da me izmanipuliše, ali to kad kažem manipuliše, to mislim sa ljudima, ne bi li to svoje nekako, ali eto, u mnogim slučajima, eto, i ljudi svakako misle da sam ja totalno neispravan u odnosu i tako da, eto, neka ostane na tome. Ja kažem samo u nekim situacijama da trebamo da pričamo iskreno, da oboje grešimo, da apsolutno nije sve
sve kako se predstavlja. I nije sve tako sjajno kao što ti predstavljaš. Pa da, nije. Oboje nekad uvijem u foliju, ali kažem da kad nisi u pravu, kaže nisam u pravu, mene onda iznervira kad znam da nije u pravu, znam da to nije ispravno, a nekako izvrti da to bude kao da sam... To što je ona pogrešila, ja pogrešila. Ne znam kako da ti objasnim. Objasnio si, dovoljno je. Najbliže moguće. Mijona, za tebe. Najbliže moguće. Izvini, presveta, nismo te prepoznali. Ti si našla nekome da morališeš. Smešna priča, pokušavaš na nominacijama da ogadiš Maju kod Stanislava da bi sebe oprela i uzdigla. Ja nemam čega da se perem, niti morališem. Apsolutno, za sebe mislim da sam presveta, da sam najbolja, najsavršenija. Kome se to ne sviđa, ne zanimam, apsolutno. Ja sebe volim najviše na svetu, imam najlepše moguće mišljenje o sebi i mislim da sam od većine ovde i bolja, i moralnija, i presveta u odnosu na većinu. Mm-hmm. Zaista. Dobro, ali mislim da gledalci misle na onaj moment, ti si uvek i osuđivala te pretransparentne odnose. Pretransparentne, da. Znači Maju, ono što smo imali priliku da vidimo. A sada kada znamo da si ih i ti imala, gledalci me ne znam zašto si ti presveta. Ma nema to, nema veze s vezom, to niko nije ni znao, niti se to primećivalo, tvrdim, tako da... Mene zanimaju, to je glupost. Šta ko zna? Pa znam šta sam radila, šta mi pričaš, ko zna? Nismo transparentno ništa, ali ko zna šta, brate, milion čuda ovde kad tvrdiš nešto. Nije mi jasno sad moj momak, ja znam da apsolutno ne može da se uporedi situacija. Nije mi jasno, da ona ne ispadne luda i ne znam šta, brate, i budala, da joj se ne smeju. Ja kažem, nije mi jasan. Opet hoću na tvoju stranu da stavim. Ne treba se što na moju stranu. Pričaj šta pričaš. Ja zaista nisam, ne samo, ja nisam mislila samo na Maju. Tiše! Još neki su ovde imali takve odnose, ne samo Maja. Tako da, gde sam ja bila tu u blizini... Dobro, ali nju si pokušala da ogadeš Stanislavu? Ne, ja apsolutno imam potrebu da gadim Stanislavu, Maju ili bilo šta, apsolutno me ne zanima da je njemu dokazujem kako je Maja, šta je Maja, koja je Maja. Ja imam loše mišljenje njoj kao njoj, to nema veze sa Stanislavom nikako, to sam već pričala i dok on nije ušao u nekim momentima, pa smo kao spustile loptu jedno vreme. Zaista nemam lepo mišljenje njoj i mislim, skoro pa sve najgore, tako da, a on nije... On nije mali da poveru priče, tako da, mislim, moje priče ili bilo čije, tako da to je to. Maju, ispod da ti najgora. Vaši pogledalci su u pravu, drago mi je što se sve vidi. To ti je ono fina pa Mijona. Moje mišljenje je da koristi... Ajde da slušate sada, ša Mijona. Moje mišljenje je da koristi svaku priliku da me oplati, da negde uzdigne sebe, evo kao što smo sad čuli, nikad dobar čovjek. Evo, i za mene svi komentarišu da sam dobro čovjek, pa sad ja nikada ne potenciram te neke stvari. Ja sam presveta, ja sam to ono, ja sam najmoralnija. A je li jeste sada nakon svega što smo saznali? Naravno da nije. Ona je demantovala sebe u svemu mogućem što je izrekla. Ušla ovde zauzeta, prevarila dečka. Ušla u odnos, osuđivala mene kao tada ljubavnicu dok sam bila sa Janjišem, ušao u odnos sa Šak koji je tada bio oženjen. Ja nisam bio oženjen. Tada jesi, pusti me da pričam ja moje, ali to je moje mišljenje. Ali ne možeš, Majo, ne možeš da pričaš, ti si bila sa oženjenim čovekom. Ja, ali ona i kaže. Ali ona nije sa oženjenim čovekom, ja sam potno zahtio za razveo. Raspitaj se napolju. Moje mišljenje je da ona ušla. Kako me nervira ovako? Ša, ajde da je čujemo. To je moje mišljenje. Da, ušla je i bila je ljubavnica. Čak jeste, moje mišljenje, mogu ja da pričam, ne znam što mi upadaš u izlaganje, ja tebi ne upadam. Ja mislim, ja sam sigurna u to, da ona ni malo nije fina, živjela je kod čoveka u kući, 9 mjeseci, koliko već ili godinu i nešto dana, ušla ovde, izdala ga, prevarila ga, ušla tada u vezu sa čovekom. Ja vidiš, ovo je nemoće, ja mogu da me saslušam. Ne, pa sa čovekom koji je bio zauzet oženjen sa Banjom tada, da li on podneo zahtev za razvod ili ne, zvanično se razvod dok je već bio u vezi sa njom. 3 mjeseca, nastavom 13 godina braka i znači ljubavnica. 12-13 godina, izvini, ne može da se uporedi. To je isto, brak je brak. Ma nije isto. Izvini, ne možemo Maja nikada da se uporedi. Ko prvo? Ja ne poredim ja vas dve i vaše ponašanje generalno, ali brak je brak. Janjuš je bio jako dugo u braku, imao je dete koje je starije malo. Tako to je za ima, brak je brak. Institucija. Oni su živjeli zajedno sa detetom u zajednici. Ša nije imao dete, ša je bio 3 mjeseca u braku. To je opravdanje. Podnio zahtev za razvod napolju. Bila sa mužem svoje drugarice koja ima bebu.
I u tome, znači, ne možemo razne nikad... Mogu da završi svoje izlaganje. Dobro, ovo je klasična nemoć. To je ono zašto ona ima potrebno, ko sam to se raspravio sa mnom. Mislim, otišu ovaj svet u K da izvineš Mašo na ovakvom rečniku kada nam je ovo seljače glavna tema realitija, naravno zbog ša. Ali to je moje mišljenje i moje mišljenje da je jedan ozbiljan folirant, jedan manipulator, devojka koja su uđivala i komentarisala Stanislavu i moj seksualni odnos, kada su je novinari podigla, ona je rekao kako je to njoj strašno, kako se pevačice... Na moj pojam da. Dobro, mogu da završim? Ne. Mogu. Kako se pevačice ne čereče po televiziji, kako nemaju seksualne odnose, onda dođemo do toga... Onda dođemo do toga da, kako ona naziva svog partnera, ja ne mislim, meni je Ša lep čovek, iako ima 45 godina, kako ona kaže, nebitno, 44, da je čereči starac od 45 godina. Starijarac. Tako je, znači dobila je lepo, lepo pitanje gledalaca, gledalci su u pravu, tako da, sve što, i ljubavnica je bila, tačnije ušla u vezu sa čovjekom koji je tada bio žen, imala si seksualne odnose, čerečio te kako ti kažeš, ne ja, starac od 45 godina, ja ne mislim, meni Ša izgleda kao dečkić, ja o njemu ne mislim ništa loše. Ja sam rekla, ne želim da me na televiziji čereči konj od, matori, konj od 44, 5 godina. Znaš ti šta je njoj da stoji u kadru sa...